naši prihodi su negde oko 282-3 miliona, a rashodi su eto za taj iznos niši. Dakle, još ne možemo da pređemo 300 miliona, ja sam mislio da ćemo imati više, ali mi smo imali povećanje cena nekoliko godina, tako da eto, stojimo na tom nekom iznosu od nekih 282-3-5 miliona kada su u pitanju prihodi. Od toga su prihodi lokalne samouprave oko 80-81 milion, zajedno sa rasvetom, sa obeležavanjem, što je ranije išlo kod direkcije. Ostalo vi sami ostvarujete. Ono što je osnovni naš posao i ono što je lokalna samouprava stalno izdvajala za nas, to su higijene i zelenilo, održavanje higijene i zelenilo, i to je nekih 63, odnosno 4 miliona. Sad, reci mi, da, s obzirom na takvo poslovanje za iduću godinu, nešto od, da tako kažem, imali ste sadnju ovih stabala, uredili park, hoćete li imati neke nove značajnije zahvate pored ovoga što radite u hodu? Da, plan nam je da, dobro ste setili, ispašći da smo dogovarali sve. Plan nam je da se naredne godine, što se zelenila tiče, posvetimo tim prostorima oko kolektivnog stanovanja, dakle oko stambenih zgrada. Znate da su oni u ovoj valjda godini dobili one upravnike, prave ili one prinudne. Tako da su se oni sada malo angažovali i rade taj posao, da kažem, dosta odgovorno, tako da su nas već tražili da eto, probamo da sredimo to, pa da sredimo ovo, pa da vidimo tu malo da bude zelenile, pa da nasadimo neko stablo i tako dalje. Dakle, radi se o uređenju tog prostora oko stambenih zgrada i planiramo da naredne godine na tome radimo. Ove godine nismo imali vremena, niti izdvojena sredstva, pošto smo već radili ovo na Kaleu, radili onaj park dole, imali ovu akciju, veliku akciju sadnje, ali za narednu godinu smo izdvojili sredstva. Iskoristili smo njihove zahteve da u ovoj godini radimo mini neke projekte, dakle imamo otprilike šta gde treba, šta će se gde raditi, kolika su sredstva potrebna, tako da će to biti, evo, neka se neka očekuju, neka se nadaju ljudi da će im naredne godine ti prostori oko njihovih stambenih zgrada biti sređeni, jer to se nije radilo otprilike toliko koliko su stare zgrade. Izvinite, ali moram da vas pitam, da li će i stanari učestvovati? Ja bih volio da doći da sredite moje dvorište. Dobro, ne. Da li će stanari učestvovati u tamo? Neki kućni savjeti moguće da kućni savjeti učestvovati, neki imaju nešto para, neki nemaju, ali dovoljno je da oni to samo posle paze i dovoljno je. Aha, da ne ruši. Da bar oni vode računa o tome što ćemo uraditi, a mi smo, kažem, izdvojili sredstvo i to će biti ono, da kažem, lepo u našem poslu što će se naredne godine dešavati, jer je ispade u našem poslu lepo samo to što radi zelenilo, sve ostalo je prljavo, ružno, sa raznim mirisima. Teško, naporno. Teško, da. Tako da, eto, zelenilo nam tu malo ulepšava stvarnost. Recite mi što se pijace tiče, da li se planira neka značajnija investicija? Ne bih rekao samo vaša, gradska pijaca je gradska pijaca i gradski problem. Tako je, mi smo početkom godine razgovarali na kolegiju i ja mislim da se već na tome radi. Gradonačelnik je dao jasan nalog svojim službama da se uđe u proceduru prikupljanja potrebne dokumentacije. Dakle, taj prostor je vezan za Zavod za zaštitu spomenika u Nišu i oni su ti koji će otprilike time komandovati, kao što su oni komandovali šta će se i kako raditi na parku na Kaleu. Dakle, slična je procedura. Tako da se na tome radi, ja ne znam da li su oni pribavili uslove od zavoda, pa sada kada imamo te uslove, onda se kreću izradu projekta. Naše želje i namera bila da to radimo 19. ili 20. godine. Mislim da je 20. realnija i da će se dole nešto raditi, jer je to trenutno najružniji deo Pirota. Najiskrenije, dakle, pijacu vodimo mi, nemam ja
tu šta i da krijem. Nezadovoljan sam kako to izgleda, taj deo je najružniji. Mi smo probali, dakle, dajde sa ovakvim tezgama, pa onakvim tezgama, pa ajde da to malo ogradimo, pa ajde da ovako, da onako, da koliko toliko promenimo taj izgled, ali nije to taj nivo koji zaslužuje Pirot. Bilo je gore, sad je nešto bolje, ali definitivno... Dobro, nije sve do vas, ono, prodaja na zemlji, da, to neko drugi ne, treba da brine. Ne. Ja i ne tražim krivca, samo konstatujem da je da to nije nivo grada Pirota i da na tome treba raditi. Ja kažem, već je se sa mrtve tačke krenulo, ušlo su tu neku proceduru i moguće da će 20. godine da se tamo nešto desi.